dešavanja podijete da vidite medije. Krenuli smo, za snijegom, dočekali smo. Možemo dozvoliti da iko sprovodi nasilje ni nad vama. Naravno, i vi morate svo vreme da insistirate na tome da protesti budu mirni. Takođe, želim da vam kažem da će poslanici i rukovodstvo Demokratske stranke Srbije biti od danas sa vama svakodnevno i danju i noću, jer smatramo da se danas u Srbiji pokušava na neki način ovde stvoriti granica. Mi smo sa vama da ovde mirno protestujemo protiv toga, da ne dozvolimo podelu Srbije. I takođe želim da vam prenesem pozdrave predsednika Demokratske stranke Srbije, doktora Vojislava Koštunice. Naravno, svi znate da je Demokratska stranka Srbije podnela Ustavnom sudu zahtev da se oceni ustavnost uredbi koje je donela prethodna vlada Republike Srbije i sve oči su sada uprte ka Ustavnom sudu. Ustavni sud ima zakonsku obavezu da pravovremeno reaguje na ovaj naš zahtev i da donese odluku. Nadamo se da će ta odluka biti vrlo brzo. Do tada pozdravljamo vas i bit ćemo ovde sa vama. Sa svakim.